Dobro večer, veliki pozdrav od portala Užice Oglasna tabla. Ove večeri uživo sa Užičkog trga nalazimo se sa našim sugrađaninom Ratkom Merićem, koji je prošao i treći krug u muzičkoj emisiji Nikad nije kasno. Naravno, dočekali smo ga na ovom istom trgu u Užicu nakon prvog, drugog, sada i trećeg kruga. Ratko, pre svega, dobro večer i čestitam. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Evo, još jedan krug, još jedno lepo gostovanje. Vidim, Sneška nema večeras ovde. Nema Sneška, zato pada kiša i još jednom ti hvala što si pristao uopšte da budeš naš gost večeras uživo ovako. Pa dobro, čast mi, vi ste najposećeniji portal ovde u Užicu, koliko ja znam. A mogu vam reći da sam vrlo zadovoljan i ovim nastupom. Pre svega bih se zahvalio produkciji Nikad nije kasno, koja mi je sve ovo omogućila, da prezentujem svoj grad, svoju porodicu, svoje prijatelje, a posebnu zahvalnost dugujem mom kolegi, bratu Dejanu Petroviću, koji me je podržao svesrdno. Eto, pozdravljam ga ovog puta. Da pozdravim sve moje prijatelje, sve moje kolege, drage Užičane, i da se zahvalim još jednom na velikoj podršci. Dobro, treći krug, pretpostavljam da više nisi imao tremu, međutim imao si veoma zahtevnu pesmu od Harisa Džinovića, uspeo si da se izboriš. Da li si ti lično zadovoljan svojim nastupom sinoć? Pa dobro je, bilo je dobro, uvek može bolje, ja uvek tražim više. Biće još bolje, sigurno, obećavam u idućem krugu. Kaži mi, ko bira pesme, repertoar, šta ćeš da pevaš tamo, produkcija ili ti sam? S obzirom da si išao u prvi krug neku staru narodnu pesmu, pa je poslije bio Slavko Banjac, sada Haris Džinović, ili možeš da se pronađeš u sva ta tri, da kažemo, pravca, ili ti nametnu tamo oni šta ćeš ti da pevaš to večer? Pa ne nameću, oni u dogovoru sa njima se vrši odabir pesama, pošalje se 3-4 pesme i u dogovoru sa njima se izabere pesma koja će da se izvodi. Ovog puta je bila ova pesma od Harisa Džinovića. Odlično je prošlo. Može i bolje, malo pre sam rekao, ali vidjet ćemo u četvrtom krugu. Isto će biti neka pesma. Verovatno iz istog žanra. U kom žanru si zapravo ti? Pa u tom nekom kafanskom žanru. Prošli put mi je, čini mi se, Mare rekao da su to neke 90. Slavko Banjac, Tozovac, Haris Džinović. Eto, mislim da će biti i ovog puta to. Ovoga puta si imao veoma zapažen nastup sa našim sugrađanom, tvojim velikim prijateljem, kako si rekao, Dejan Petrović, njegovim big bandom. Koliko ti je, da kažemo, dobrodošla, odnosno koliko ti je olakšala ta njegova podrška, odnosno samo njegovo prisustvo tu, ne samo kao člana žirija, već i kao njega sa svojim njegovim orkestrom? Pa, mnogo mi je značila, verujte mi. Na Dejanov nagovor ja sam i prijavio se u ovo takmičenje i nimalo se ne kajem. To je jedno iskustvo neprocenjivo za mene. I kažem, ovaj put smo zajedno promovisali, mislim, naš grad, naš kraj sa lepom pesmom. Čuli ste ovu revijalnu pesmu koju smo otpevali i mislim da su dosta dobri odjeci posle toga bili. Kako u studiju, tako, verujte, u studiju je bilo totalno ludilo kad smo otpevali tu pesmu. Dakle, kada neko može da peva sve narodno, zabavno, čak i u strubači, ali to važi da je kompletna osoba, to jest mnogo dobro pevač? Pa dobro, svi se mi trudimo da otpevamo više vrsta muzike. Neki to uspevaju, neki ne. Ali ne može jedan pevač svakako otpevati svaki žan podjednako dobro, ali treba u nekom da se pronađe. To ja sam rekao malo pre, ja najviše volim taj neki kafanski žanr muzike i eto, to ću i nastaviti dalje da u ovom takmičenju. Ovo što sam pitala prošla dva puta, lako je biti na nekoj svadbi, na nekom ispraćaju, na veselju, lako je stati pred naše kamere kao portal lokalni. Pretpostavljam da nije toliko lako stati tamo na jednoj nacionalnoj televiziji pred tolikim auditorijem, ne samo publike, već i tvoji kolega koji su profesionalci, počeo od samog orkestra, preko voditelja, a i oni članova žirija koji sede, pa sinoć konkretno ispred jedne Maje Odžakljevske, koja je video se po pogledu da je to zapravo bilo to kako si ti pevao. Je li imalo puno treme? Pa svaki put imate pozitivne treme, doduše svaki put je sve manje, ali i sami ste rekli. Mislim da će u daljem toku takmičenja biti i žiri mnogo kompetentni za ocenjivanje, tako da morat ćemo da dižemo nivo pevanja,
da to bude mnogo ubedljivije, da bi što sigurnije išli u idući krug. I kažem, ja ću pokušati što bolje da se spremim za idući krug. Sad si na polovini do finala, još tri kruga. Da li očekuješ da ćeš biti u finalu ili ne? Kakve su tvoje, u stvari, ambicije uopšte? Pa idemo korak po korak. Ja ću svakako pokušati da budem što ubedljiviji i nadam se daljem prolazu. Kad sam se prijavio, nije bila ta ambicija, ali apetiti rastu i naravno da bi voleo da idem što dalje. A zaista ima mnogo dobrih kandidata, dobrih pevača, kompletnih. I moram to da kažem, da je najveći utisak na mene ostavila gospođa Dobrila, koja je sinoć učestvovala, jedna neverovatna žena, multitalentovana. Ja je ovom prilikom pozdravljam, oduševljen sam sa njom, njenim nastupom i uopšte načinom na koji žena razmišlja o životu. Mnogo ima da se nauči od nje. Da si pod utjeskom, to smo i na tvojoj Facebook stranici. Prvo je bilo izbacivanje slike sa gospođom Dobrilom, pa onda sve ostalo. Pa jeste, evo vidjeli ste, nisam ja to bez razloga stavio. I da iskoristim još priliku da pozdravim i ostale učesnike, nikad nije kasno, naših sugrađanina Mitu, Bilju Prokić koja se takmičila ranije. I da pozdravim sve moje kolege, muzičare iz Užica i okoline, koji su me stvarno podržali. Hvala im puno. Se zna koju ćeš podršku imati u sljedećem četvrtom krugu? Pa ne znam šta je produkcija odlučila. Ovog puta nije bila podrška, vidjeli ste. Ne znam šta će biti u idućem krugu. Ali ako bude, to je svakako moja porodica. Pitaću te kao i prvi put. Pevačice grupe Tempera, postojite godinama, radite, kažu ljudi da ste jedan od kvalitetnijih i plaćenijih orkestara ovde. Da li ćeš sada imati vremena, odnosno, da li sada, posle ove priče, imaš otvorenu ambiciju da snimiš i nešto svoje, odnosno ti i tvoj orkestar, neki spot, neku vašu pesmu? Pa ima, o prošli put sam vam isto rekao kad smo pričali. Ove godine ćemo se potruditi da nađemo dobru pesmu i ako to bude, to će biti urađeno vrlo kvalitetno. Imamo sve uslove, pričao sam prošli put i kod naše kolege u studiju. Vidjet ćemo, ništa sada da ne otkrivamo, ali ima. Da. Umoran jesi, ja pretpostavljam. Hvala ti još jedno što si bio naš gost i što da ti kažem, puno sreće i u daljem krugu, pa da te opet dočekamo ovde. Za vas nikad nisam umoran, vi ste moja majlija i hvala vam puno na pozivu, zaista mi je drago i uvek. I nadam se da ćemo se još koji put videti. Istim povodom. Hoćemo naravno hvalati još jedno. Čuli ste našeg sugrađana Ratka Erića, koji je prošao treći krug u muzičke emisije Nikad nije kasno. Da Nikad nije kasno zaista je pokazao sa svojim nastupom, kao i njegova draga koleginica Dobrila, smo tako rekli. Dobrila jeste. Dakle, svi vi koji se niste oprobali u mladosti, niste se afirmisali, dođite u Nikad nije kasno. Toliko od nas za večeras, od portala Užice oglasna tabla. Moje ime je Nada Đelebrić.